Sazvali smo konferenciju da bi vas, odnosno da bi vas obavestili ljude da je raspisan još jedan javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje programa i projekata u oblasti omladinskog sektora na teritoriji grada Subotice za 2013. godinu u iznosu od 1 milion dinara. Maksimalni iznos sredstava koje mi može biti odobren po projektnom zadatku iznosit će 100.000 dinara. Hteo bih još da kažem da prioritet u donošenju odluke koji će projekti biti odobrani bit će da se najviše će se gledati i pažnje će se obratiti ka tome da se ti projekti održavaju, najviše šanse će imati da dobiju koje se budu održavali u ruralnim sredinama i koje se budu bavili zapošljavanjem mladih, bezbednosti, zdravstvenoj i socijalnoj politici mladih, kao i ekologiji u državnom razvoju. Hteo bih još da skrenem pažnju, s obzirom da imamo iskustvo iz prethodnog perioda, prethodna dva konkursa, da gde smo imali određeni ljudi koji su aplicirali projektima i nisu dovoljno obratili pažnju, to jeste da skrenemo pažnju da su ovo konkurs isključivo za omladinu. Omladina kod nas se tretira od 15 do 30 godina i projekti treba da budu, ciljna grupa jeste postizanje aktivnosti i mobilnosti mladih, znači za populaciju od 15 do 30 godina. Rok podnošenja prijave je 15.11. 15. novembar 2013. Realizacija ovih projekata trebala bi da bude u periodu od 15. novembra do 28. februara. Udruženja koja su u prethodnom periodu aplicirane projektom i kojima su bila odobrena sredstva da bi mogli ponovno da učestvuju na ovom konkursu, do 15. januara treba da podnesu izveštaj o realizaciji prethodnih projekata. I još jednu stvar što bih napomenuo, to je novina da udruženja mladih i udruženja za mlade koje ostvare pravo na finansiranje i sufinansiranje projekata u toku realizacije projekta vršit će koordinaciju sa Kancelarijom za mlade. Znači, Kancelarija za mlade će biti neko ko će pratiti, odnosno svi oni će imati obavezu da koordinišu sa radom i u radu Kancelarije za mlade. Ispred Kancelarije za mlade želim da naglasim da je Kancelarija pre svega u ovom periodu pripreme organizacija da apliciraju na ovaj konkurs otvorena za sva udruženja koja su ranije aplicirala na ove konkurse, ali takođe i udruženja koja nisu, podstičem da to urade, da nam se obrate. Mi kao gradski servis pružamo tehničku pomoć, otklanjanje nedoumica, prosto neku savjetodavnu pomoć prilikom kreiranja projektne ideje za apliciranje na ovaj konkurs. To je jako važno, mi smo bili uključeni i u izradu lokalnog akcijnog plana, a opet ovi konkursi raspisani i u skladu sa realizacijom lokalnog akcijnog plana, tako da je vrlo važno da nam se organizacije jave ukoliko imaju nekih pitanja i mi im stojimo na raspolaganju. Tako da ćemo biti uključeni u realizaciji tih projekta, jer nam je jako važno da se ti projekti pre svega realizuju i da budu kvalitativno odrađeni i da možemo pre svega da pratimo razvoj omladinske politike na lokalu, a to ćemo moći tako što budemo uključeni od početka i upoznati sa radom organizacije. Ono što bi ja volila još da naglasim jeste da trenutno je u toku kreiranje upitnika za istraživanje lokalnog akcijnog plana koji nam prethodi za 2014-2017. Ono što ćemo raditi, jeste ćemo sprovoditi istraživanje koje zapravo treba da bude baza jedne strategije. Tako da sad ovim putem informišem da će uskoro ustanove, institucije, škole i udruženje imati poziv od Kancelarije za mlade da se aktivno uključe u izradu ovog lokalnog akcijnog plana, a pre svega i sve organizacije koje budu se učestvovale ili odnosno aplicirale za sredstva mogu sa više
sa više ideja da učestvuju, ali samo jedan projekat, jedna organizacija može da bude odobrena. Znači, neće biti odobreno više projekata od jedne organizacije. Znači, jedna organizacija sa jednom.